Ok, moramo da počnemo. Nije baš da mi se počinje. Dakle, evo ga. Šta je bilo prošli put? X-Circuit, ove ste slajdove već videli. Dakle, samo par komentara. Ja sam vam pokazao na jednostavnom primjeru kako ide crtanje. Ono što od vas očekujem to je da možete da embedujete LaTeX lettering. Dakle, na ovome, za vašu generaciju, pošto je malo posebna, neću insistirati zato što je način koji je lošiji, i zato što je način koji je onako zametan. Dakle, mislim da nema potrebe da se mnogo bavite sa onim ručnim editom, nego ćemo da uradimo odmah složeniju stvar koja daje bolji output, a to je LaTeX lettering. Dakle, ono što možete da računate na ispitu jeste slika koja je otprilike ovakve složenosti da treba da se nacrta i da se embeduje u vaš tekst. Dakle, to je maksimum koji za vaš, nivo rada, uzrast, što bismo mi rekli, to sam hteo da kažem, pa sam onda zakomplikovao još više, očekujemo. Dakle, to je ono, mislim, što je sasvim pristojno da možete dalje da nastavite i da možete dalje da gradite svoju praksu sa X-Circuitom. Šta je dalje? Dalje, setite se onoga što sam vam pričao, one prolazne buksne, dakle, evo, ovde su one prikazane, i to bi otprilike bilo to. Nekih dodatnih caka, nečeg egzotičnog što vam nisam ispričao, neće biti. Jednostavno, neću to da radim, mislim da to ne treba da se radi, dakle, to je otprilike nivo koji treba da postignete. Šta je još što nisam uradio kako treba? Ispričao sam vam priču za container file, dakle, taj container file je ono što importuje vaš tech dokument, kako biste procesirali sa LaTeX letteringom X-Circuit sliku. Ovo je jedan primer, ja nisam išao kroz te primere korak po korak, da vam pričam svaki detalj, već sam odmah išao, zbog toga što malo kasnimo, na finalnu verziju. A ta finalna verzija je ovaj generic container file, odnosno wrapper, kako se to još zove, koji upakuje. Ovo job name je ono ime koje ste dali i on na to doda dash row. Dakle, kada procesirate, nemojte da dodajete dash row, i to je to. Procesirate skriptom, taj skript je umeđu vremenu evoluirao. Dakle, prvi, drugi, treći, četvrti i peti koji čisti đubre za sobom. Tako da, to bi otprilike bilo to. Nema ništa posebno da se priča. Dakle, šta radi ovaj peti skript? Ovaj peti skript pravi sliku i radi cleanup za sobom. Iskopira tu genfig.teh na $1, sećate se onih argumenata, to je ime vašeg fajla bez dash row, .teh, onda posle ga procesira i u tom procesiranju ide prvo LaTeX, pa dvips, prebaci ga u postscript, pa onda pobriše đubre, ovi rm-ovi su razni, ovaj temporary tech file vam više ne treba, dvi vam ne treba, auxiliary vam ne treba, log file vam ne treba, onda se to konvertuje u encapsulated postscript i to ima čak onaj jedan piksel sa strane, još margine, dakle, to su sve detalje, ne moram da vas gnjavim sa tim, obriše ono što vam ne treba, to je $1.ps, konvertuje u PDF i posle toga obriše apps i to je to. I to je cela priča. Dakle, na ovaj način vi pravite, koristeći LaTeX i koristeći X-Circuit, šeme sa LaTeX letteringom. Ove skripte vam se nalaze na sajtu, u primjerima. Dakle, ono što koristimo je taj gmfc, dakle, to je posljednji, gmfc.sh i onaj genfig.teh. Dakle, to su vam dva fajla koja su vam potrebna i sa ta dva fajla možete bez muke dalje da procesirate vaš tekst i vašu sliku. I to je to. Dakle, ovim smo završili prethodnu nedelju i time je kašnjenje svedeno sada na otprilike 1 čas i sad prelazimo na novu temu. A nova tema, samo da premotam na početak, su nekoliko tema, kako to obično biva. Glavna tema je Beamer. A uz to ću da vam ispričam priču oko referenciranja, zato što vam tu LaTeX nudi velike prednosti u odnosu na ostale programe na koje ste navikli da ih ne imenujemo. Dakle, ajde da počnemo. Dakle, šta je referenciranje? Dakle, to mi je pozivanje na prethodne publikacije koje su relevantne za tekst koji vi pišete. Dakle, tipa, tamo piše to i to. E, to tamo obično stavite u uglaste zagrade i navedete podatke koji su puno reference. To referenciranje je praktično standardizovan format, pošto ona zbog čuvene bibliometrije, što je jedna posebna vrsta formalizacije, birokratizacije i u suštini duboko
gluposti. Dakle, nije, napravi se, postane ta bibliometrija sama sebi cilj, zato se to prilično standardizovalo i najčešće se lista referenci. Dakle, kada vi imate neki vaš tekst i na kraju tog teksta postoji sekcija koja se na srpskom obično zove literatura, a na engleskom se zove references, zato mi to zovemo reference, i obično se uređuje ta lista referenci po redosledu pozivanja. Dakle, ima još nekakvih alternativnih načina koji su po meni u izumiranju. Ja ih gotovo nikad nisam video, na primjer, da poređaju po prezimenu prvog autora ili tako nešto, međutim, mislim to potpuno bez veze, da je to potpuno prevaziđeno i da se uglavnom po redosledu pozivanja referencira. Dakle, naređate listu referenci tako što na prvu referencu se prvo pozovete, pa na drugu referencu se drugo pozovete i tako dalje. Naši studenti uglavnom ne znaju da lista referenci nije proizvoljna lista koju vi nalepite na kraju vašeg teksta i navedete literaturu koja vama se čini da je zabavna i da vam je relevantna za vaš tekst, već na svaku referencu morate eksplicitno da se pozovete makar jednom u vašem tekstu. Poziv na referencu je obično broj u uglasnoj zagradi. Gotovo da nema izuzetaka, možda da sam video jedan ili dva, ali sada da me pitate da znam da navedem, ne znam da navedem. Dakle, uglavnom uvek u uglasnoj zagradi se pozivate na referencu. I onda postoji poseban odeljak, odnosno section, koji se kod nas zove literatura, što vam rekoh, odnosno references na engleskom, gde mora biti navedeno šta je jedan. Tu je potrebno navesti sve podatke kako bi citirana referenca mogla biti jednoznačno određena. Dosta važna stvar, dakle ne možete da kažete nešto tipa ima tamo negde, a onda više niko da ne može da nađe. Dakle, trebalo bi da bude sve dato što je potrebno da nađete tu referencu. Časopisi često specificiraju jako strog format reference, to je zbog pominjane birokratizovane bibliometrije, da bi mogli automatski da broje koje kakve indekse. I tu postoji poseban format, posebno za časopise, kažem, za knjige, radove u časopisima i radove u konferencijama. Dakle, imate tip objekta na koji se pozivate. To može da bude i web stranica, može da bude čak neki koriste i privatnu komunikaciju. Ali svaki od tih tipova izvora i tipove reference imaju svoj format. Čekajte vidim šta piše ovde. E, dobro. Ajde da vam pokažem nešto još. Hop, da iskočim ja odavde i ja mislim da ovde ima, evo ga. Dakle, kako izgledaju reference i zašto su one važne? Ovo sam ja, ovo je moj Google Scholar page. I ovde imate citations. E, to vam je zapravo pitanje referenciranja. Dakle, ovde u toj dostupnoj njihovoj bazi 1196 puta je neko nešto spomenuo što sam ja napisao. Dakle, to je to. I sad uzmete i pogledate neke od tih radova, na primjer ovaj. I sad, ako hoćete da vidite sve podatke koji se tiču njega, ovde negde postoji neki navodnik, ja mislim. Ja mislim da postoji, ne postoji ovde. Cited by... Samo sekund. O Bože, trebalo bi sad da se otvori to. Čekajte, ja sam to upravo otvorio. Dakle, postoji negde navodnici. Ja ne mogu sada to da nađem. Pokušat ću da nađem posle, da sad ne gubim vreme, gde dobijete u BibTeX formatu, koji ja neću raditi, dobit ćete podatke o toj referenciji da možete da ih, da možete da ih citirate lako. Dakle, to je ona puna informacija. Zapravo, ta puna informacija se nalazi ovde. Ko su autori, kada je to izašlo, gde je to publikovano, koje volju, mišiju, broj strane itd. itd. Cited by, ovde sam ja negde očekivao da postoji citation, taj navodnici, da se klikne, međutim, ja sada to ne mogu trenutno da vam nađem, ne mogu, ups, evo ga, to je otprilike ovako nešto. Dakle, u nekom drugom formi listanja, recimo, ko je mene citirao, Reza Iravani, evo ga iz Toronta, dakle, to je bilo 2009. godine i onda njegov rad možete da vidite ovde i sad tu imate različite formate kako se navode sve te pune, ti puni podaci za referencu. Dakle, ne nađoh za sebe, ali nađoh za Rezu Iravanija, a imate i BibTeX, to je ono što sam vam najavio, e, ovde vam je taj pun opis u nekakvom source code formatu i onda taj source code format može da se prevede u formu koju vam specificira određeni časopis. Možda vam je ovo sada komplikovano, međutim, upravo ti navodnici su jako zgodni, jer ono što ja često radim, ja upravo to koristim da dobijem podatke o referenci i da importujem u svoje dokumente i nemam šta da se bavim sa fizikalijom oko prekucavanja podataka o referenci. Dakle,
Da se vratimo neposredno na posao. LaTeX ima sistem, ta bibliometrija, to je nešto što nama znači za neka napredovanja. Naravno, meni nema više napredovanja, sledeće mi ili da odem u penziju ili da umrem, ali šta god prvo dođe, ali je poenta u tome da to vam je nekakva mera koliko je neko viđen naučnik ili tako nešto, onda su ljudi strašno sujetni na to i tu treba da pazite da ne uvredite nekoga, da neku njegovu potpuno irelevantnu publikaciju slučajno ne zaboravite da pomenete u nekakvom dokumentu. To se ne računa za diplomske radove, ali za radove na konferencijama već počinje da se računa. Već odatle pa na gore se računa pominjanje i broj se u one reference koje sam vam pokazao. Dakle, LaTeX ima sistem za automatsko numerisanje referenci, što je strahovito važno, jer kad menjate tekst, ako ide po redosledu pozivanja numerisanje referenci, onda da morate, ako dodate neku referencu, da sve to ručno renumerišete, šansa za grešku je 100%. Zbog toga je jako zgodno što u LaTeX-u imate automatsko numerisanje referenci i to je jedan od razloga zašto sam ja prešao na LaTeX pre nekih 12 godina da više ništa drugo ne koristim. Kažem, izuzetno važno u praksi omogućava lake izmene dokumenta. Baza referencije je važna stvar, LaTeX ima nekoliko načina za unos referencije, ovde samo najjednostavniji ću da vam pokažem. Za pravljanje baze referencije, a to je upravo ono što sam vam pokazao, dakle ja sam vam pokazao oni navodnici što sam vam i otvorio onaj RAW format, taj RAW format vam je za BibTeX. Dakle, BibTeX neću da vam predajem, zato što pitanje koliko će od vas, neki broj sigurno hoće da piše naučne radove posle i da ide po konferencijama, dakle, ti koji će to da radi ili da pišu neke ozbiljnije radove, od diplomskog rada pa na gore, ima smisla koristiti BibTeX, jer taj BibTeX vam je baza podataka plus formatiranje referenci za LaTeX. Mnogo zgodna stvar, kažem, to koristim kada radim nešto ozbiljnije. Dakle, skrećem vam pažnju, ako pišete nešto ozbiljnije, pogledajte taj BibTeX, reference za BibTeX direktno sa Google Scholara možete da skinete i da ubacite u vaše dokumente. Ok. I ajde sada idemo prvo na priču oko referenciranja, počinjemo sa standardnom preambulom. Kako izgleda standardna preambula? Ništa posebno, dakle A4 paper 12 point article, dakle standardne jezički preambulski elementi. GraphicX, možda ću da importujem neku sliku, AMS Math, jasno mi je šta je, nisam AMS symbol stavio, mogu sam i njega da stavim. X-Color, pod uslovom da hoću nešto da farbam, može i samo color, dakle to postoji. Margina, dobro, i sad title i referenciranje, Predrag Pejović, today. I sad kaže tekst, begin document, make title, dakle prvo napravimo title, onda ide uvod, pa ću onda citirati, e sad ovo nd je verovatno, još jedna stvar. Dakle, kada vi citirate neki rad, taj rad citirate tako što možete da uzmete i da ukucate u uglastim zagradama, na primjer, 1. Međutim, to je apsolutna referenca i ona ne može da se menja. A ovako, ako kažete site nd, vi imate simboličko ime nd koje vas podsjeća na taj rad. Kad vidim nd, ja znam tačno na šta sam mislio, to je rad koji su radili Clemens Nirman i Manfred Depenbrook, pokojni Depenbrook. Dakle, to je tačno jedan onako rad koji meni u glavi znam na šta se misli i to je prilično zgodno. I sad vama će LaTeX na mesto ovoga site nd da stavi u uglastim zagradama odgovarajući broj. Section zaključak, ovdje ću da citiram referencu reda radi, to je ono što sam vam rekao, reference reda radi, kad imate nekog sujetnog tipa koji hoće da vi njega citirate, pa od njega vam nešto zavisi, pa onda uzmete i u balku referencirate njegove gluposti da bi se zadovoljila norma i zahtevi i socijalna dinamika i šta god. E sad, postavlja se pitanje šta vi imate od referencije. Ovdje imate dve referencije. To site mora da postoji neka jednoznačna odrednica koja će da vam kaže šta je to nd. Takođe, referenca reda radi šta će da bude. I kaže ovako. Te reference se u jednom posebnom sectionu navode, a taj section se zove d bibliografi. Ovo d bibliografi, vidite da vam je kao ona nemačka reč, a ja ću kasnije da se vratim na to, one nemačke reči koje su složenice gde više reči pakuju jednu reč, što sam ja popularno zvao Wurstwort. Dakle, kao ono kobasice kad se dovezu jedno na drugu, the bibliography, to miriše na čoveka koji se zove Till Tantau, međutim ovo nije radio Till Tantau, on je radio sledeći pekić koji ću vam pričati i taj pekić će da obiluje sa tim nemačkim Wurstwortima gde imate raznorazne iteme koji su tako nazvani. Dakle, the bibliography, a ovo ovde vam je spacing, dakle, koliko ću imati, pa imat ću otprilike jednocifren broj referenci.
počinjaće se uglastom zagradom, završavaće se uglastom zagradom i ovo je space koji ja ostavljam da mi odbaci reference od početka. Vidjet ćete šta to znači posle ako ne zaboravim da vam kažem. I onda ide bib item. Dakle, taj bib item vam je definisanje reference. Dakle, bib item, dakle, to je jedna od onih referenci. Dakle, ovo mora da ima bib item i ovo mora da ima bib item. I sad kaže bib item prvi. Kaže M. Depenbrook C. Nierman. Dakle, Manfred Depenbrook i Clemens Nierman. Ova tilda ovde je neekspanzivno, nije čak neekspanzivno, nego nerazdvojno blanko. Dakle, neće da vam prelomi red tako da vam M tačka bude u jednom redu, a Depenbrook da vam bude u drugom redu. Dakle, ovo se tretira kao jedna celina, kao jedna reč koja se ne deli. Isto tako i Clemens Nierman. Dakle, ova tilda neće da se vidi u finalnom dokumentu. Onda idu navodnici, ako ovo uzmete i kopirate za potrebe, ops, a da, ja sam sad u ovom view, dakle, ako biste uzeli i kopirali ovo, čekajte odavde, ono što bi se desilo kada to prebacite u gedit, čekajte, da imamo ovde gedit, imam tekst editor. Evo ga, kad biste to prebacili, to je ono što nastane kao problem. Vidite, ovi navodnici nisu oni navodnici koji su vama potrebni. Vama su potrebni ovaj navodnik i ovde su vam za zatvaranje navoda potrebni ovi navodnici. Dakle, ti navodnici su kod tog copy-paste nezgodni i to bi bio veliki problem ako biste tako importovali u LaTeX, bunio bi vam se oko tih simbola. Zato savjetujem studentima da ne koriste sa slajdova kopiranje, već da koriste već i ovako i onako dostupne fajlove koji se nalaze u primjerima. Onda šta ide posle toga? Dakle, Manfred Depenbrook i Clemens Nierman, to su autori, onda posle toga ide pod navodnicima o kojima je bilo reči, naslov rada, novi 12. impulsni ispravljač itd. itd. E sad vidite šta je. Ako ide zapeta pre navodnika, to vam je američki stil. Dakle, zapeta se pakuje unutar navodnika. U UK stilu, ovom engleskom, zapeta ide iza. Na takve gluposti su vam razni editori različitih časopisa osetljivi. Recimo, meni je uvek problem bio kad nešto je za IEEE koji je američki i prebacujem za IEEE nekadašnje, sad se to zove IET, da ja moram da prebacujem te zapete i da prevodim engleski na engleski. Ali to vam je tako. Emf je emphasize, dakle to će vam u našem formatu biti italik. Ide posle toga ime konferencije, gde je to bilo, to se događalo pre 30 godina u Budimpešti, onda ovde opet nećete da vam prelomi blanko, da vam pp, to je broj strana, bude na jednoj, a brojevi na drugoj strani, i onda ide 374 do 378. Zašto ovde idu dve crtice? Tu će biti jedna crtica na kraju kada se odštampa. Međutim, te crtice, dashes i hyphens i minusi, su crtice koje različito izgledaju. Ja ću vam posle pokazati, to će biti još jedna od pomoćnih tema koje ćemo ovde obraditi, zašto se te crtice, kako te crtice različite izgledaju i da svaka od tih crtica ima svoje mesto. To je za oštro oko slavoslagača, a čak i za neukog čitaoca, on vidi da nešto liči na knjigu, a da nešto ne liči na knjigu, a ne zna da objasni zašto ne liči na knjigu, samo vidi da ne liči. To su upravo takvi detalji. Posle ću vam pokazati te crtice, bit će jedan slajd koji se time bavi. Onda ide bib item rr, to je referenca reda radi, dakle to je lupljeno samo da bude nešto, ta referenca bi trebala da bude u ovakvom formatu. Ako radite nešto ozbiljno, vi napravite bazu podataka o vašim referencama, pokupite te reference sa kojima radite, uvek je to nekakav konačan broj, dakle radite neku oblast, pa iz te oblasti recimo radite doktorat i pišete radove za konferencije i časopise, onda je zgodno da imate jedinstvenu bazu referenci i to vam radi BibTeX. A u toj bazi referenci svaki item je onako kako sam vam pokazao, ono sa navodnicima u Google Scholaru. Tako da iz Google Scholara direktno možete da importujete reference i da se ne mučite i ne bojite da ćete da pogrešite oko nekog broja strane, godine izdanja, voljuma ili tako nečeg, zato što je to ekstremno dosadan posao i onda se tu gubi koncentracija. I kao i svaki environment, begin the bibliography mora da se završi sa end the bibliography i to je kraj dokumenta. I kako to izgleda? Ne, detalje dashes, to sam već spomenuo za dashes. Ok, ajde da vidimo sada da uradimo prevode tog dokumenta. Gde sad treba da budem? Treba da budem u primjeru, mislim su to primjeri 7. Primjeri 7, to je primjer bibliografi. Evo ga, klik, evo nas. Evo ga primjer. Dakle, primjer koji sam vam pokazao iz komentarisa o source kodu nekoliko slajdova se nalazi ovde. Dakle, referenciranje i evo ga, begin the bibliography, evo ga,
Manfred, ovaj, Nirman i Depenbrook. Dakle, Depenbrook je bio mentor, Clemens Nirman mu je bio student, i to su reference i to bi bilo to. Sljedeći korak je da to prevedete. Prevedete prvi put, ups, ne, ovo je F7, sad sam samo prikazao, čekajte da ja prevedem to prvo bez prikazivanja, jer sam već imao PDF file. Evo ga, prvo prevođenje, i posle prvog prevođenja pogledajte šta se događa. Citation ND on page 1 undefined. Citation RR on page 1 undefined. Kako izgleda zapravo dokument sada? Ajde da pogledamo taj dokument. Čekajte da ja otvorim baš kako treba. Dakle, primjer bib. Referenciranje. Ovo mi ne treba jer nemam ništa važno. I kaže ovako. Ovdje ću citirati 2. decembar 2020. Evo već je update ovaj datum. Ovdje ću citirati znak pitanja. Ovdje ću citirati opet referencu reda radi znak pitanja. Zašto? Zato što je u pitanju prvi prolaz. On je u prvom prolazu prolazio i kaže, ok, ovdje ide neka referenca, ovdje ide neka referenca. Ja u prvom prolazu još uvijek ne znam koja je to referenca. Kad naiđe na literatura section, dakle na ono D bibliografi, tada on uzme i numeriše te reference, onako kako su poređene tamo. Dakle, Manfred Depenbrook, Clemens Nirman, vidite kako izgleda standardno referenciranje. Ovo je referenca reda radi, dakle tu nema nikakvog važnog teksta. I sad sljedeći korak je da uradite još jedan prolaz kompajlera. Dakle, isto kao kod referenciranja, dakle kod tog cross-referencinga jednačina, ista stvar se događa i ovdje, jer je isti tip problema. Dakle, to je nabrajanje nečega, pa morate prvo da pokupite reference. Prevedete još jednom. I sad kad prevedete, nema više nikakvog problema. Ovdje vidite da je referenca 1, da je referenca 2. Ok, referenca 1, referenca 2, to je red. E sad, dajde da pogledamo dokument. Evo ga, dokument, referenca 1, referenca 2. Važno, to smo završili. Šta sad hoćete da uradite? Ja ću sad, vi verovatno nećete ništa, ali ja hoću nešto da uradim, a to je da iskopiram ovo i sečem odavde. Obrišem jedan prazan red. Ovdje dodam jedan prazan red. Iskopiram ovo što sam isekao, dodam još jedan prazan red, na pogrešnom mjestu sam bio dodao prazan red, nema veze. Sad sam imao krenuo redosled. Prevedem ja to ponovo. Labels may have changed. Rerun to get cross references right. Šta to znači? Ajde pogledamo sada dokument. Hop. Ovdje ću citirati jedan, ali jedan je sada referenca reda radi, a na dvojici je Manfred Depenbrook, Clemens Nirman. Aha. Šta to znači? To znači da je on zadržao reference od prethodne raspodele, od prethodnog redosleda referenci koji sam ja napravio, a da su one promenile redosled. To vam je kompajler već rekao, skrenuo vam je pažnju, da su se možda promenile reference. Prevedete još jedno i sad se sve složilo. Sada kad se sve složi, sad imate pogrešnu situaciju. Dakle, uradio je LaTeX sve kako treba. Ali vi se prvo pozivate na Depenbrook Nirman, pa se onda pozivate na referencu reda radi. Dakle, ovdje listanje referenci u vašoj referenc listi treba da bude, vi morate manuel, ručno da podesite, da bude u skladu sa redosledom pozivanja. To je mana ovog sistema, ali ovaj sistem je beskrajno jednostavan. BibTeX je komplikovaniji, ali u BibTeX-u imate dva entiteta. Jedno je .bib, to vam je lista referenci, i u toj listi referenci vi imate 300 radova, na primjer. Vi u nekom dokumentu možda citirate dva, ali on će da nađe ta dva rada i on će automatski da ih poređa po redosledu pozivanja. To ovaj metod sa D bibliografi ne radi, te stoga vi morate ručno da kontrolixujete ovo i da doterate vaš dokument. Međutim, nije to neki naročiti problem, mnogo je veći problem da kada se menjaju reference, vi njih ručno sredite. Da vi ručno rešite ovo pitanje ovde. Labels may have changed. Dakle, to, ta promjena referenci je ono što je problem. Dakle, ovdje sad imate vraćen stari redosled, ali su reference pogrešne. Ovo ručno da sredite, tu se često prave greške. Ovdje se to lako uradi u LaTeX-u, tako što prevedete još jedno i dobili smo celu stvar završenu. Dakle, sad imate prvu referencu, prvo se pozivate na jedan, posle se pozivate na dva. Ako hoćete i to da automatizujete, rešenje je BibTeX, to postoji. Ups. E sad moram da napravim pauzu, dekan me zove nešto, sekund. Polako. Ok, kako stojimo, 23 minuta, znači još jedno 25 minuta, samo da je uključim štopericu. Vidite kako fakultetske vlasti ometaju online nastavu, ali moramo neke administracije da rešimo. Dakle, gde smo bili, zaključak, December, reference, to smo završili. Aha, znam gde sam.
Dakle, ovo mi više ne treba, ali ono što će mi biti potrebno, to je ovo, D6. Dakle, F5. Dakle, Wikipedia, Wiki, Dash. Dash je nauka. Koliko god to čudno zvučalo, dakle, ovo je BibTeh, to sam vam već rekao, da se ne vraćam više na to. Za vas koji pišete ozbiljnije diplomske ili koji pišete neke ozbiljnije radove, ima smisla da pogledate. Nije baš tako pravolinijski, trebalo bi mi malo vremena da vam objasnim, ali je vrlo, vrlo korisno. Dakle, dash, hyphen minus, hyphen minus, dakle imate puno raznoraznih. N dash, M dash, horizontal bar, figure dash, toliko. Jedna horizontalna crtica, pogledajte koliki tekst postoji vezan za nju. I pritom imate gramatička pravila. Ta gramatička pravila za engleski su vrlo jasna. Dakle, tu je definisano za šta treba. Mislim, naravno, engleski. Koji je engleski? Engleski, engleski, američki engleski, zimbabvejanski engleski. Dakle, tu postoje nekakve podele. Kod nas nemam pojma kakva je situacija. Mislim, poslednje što je bilo, da su mi rekli da postoje 4 pravopisa koja se međusobno ne slažu. Ja nisam imao živaca više to dalje da pratim. Dakle, pogledajte raznoraznu dešologiju, kodove i tako dalje. Dakle, my point sa svim ovim je da je to cela nauka. Hajde da se vratimo konkretno na posao. Dakle, hyphen, to je kao push-pull. Dakle, to je unutar reči. To je kao ona crtica koja se koristi kada prebacujete, nastavljate reč u sledećem redu. Što ja nikad nisam radio, zato što ja sa tim deljenjem reči na slogove nikad nisam baš bio familijaran. Prema tome, hyphen, evo ga, to je kao u push-pullu. Dakle, primjer iz moje nauke, iz analogne elektronike. To vam predajem u sledećoj godini. Dakle, N-dash vam je ono što je crtica koja ide između brojeva. Dakle, broj strana od 17. do 45. Taj N-dash se, jao, do kad više? Sekund, izvinjavam se. Ok, nastavljamo, ja se nadam da ću makar 5 minuta imati da me niko ne zove da nastavimo ovo. E sad nešto važno, a to je bimer. Dakle, hyphens i dashes, aha, nisam završio to, jer znam, nisam ispričao. Dakle, push-pull i rekao sam vam za n-dash da je između dva broja. M-dash vam odvaja celine. Dakle, recimo nekad se tako pisalo IEEE Transactions on Circuits and Systems, pa se onda kao pod naslov odvaja ovom crticom. Ta crtica je M-dash. Naravno, postoji minus. Taj minus, taj M-dash se kuca u LaTeX-u kao tri crtice. Minus je matematički znak, označi se sa $2 i dobijete, na primjer, 3 minus 2 je jednako 1. Uzmete sada da uporedite te tri crtice. Ovo vam je hyphen. Ovo vam je n-dash, ovo vam je m-dash, ovo vam je minus. I vidite da su sve te crtice različite. Za neuvežbano oko, ako stavite ovo, 3 minus 2, razumet ćete šta je, ali će izgledati čudno, izgledat će drugačije. Ovo je znak minus, on je tanja crtica. Dakle, vidite li razlike? Kako izgleda fajl koji to generiše? Ja mislim da postoji primer, ne, nema primer bimer, dakle, ne postoji. Dakle, mislim da ne postoji, ne postoji. Dobro, dakle, da možete lako to da napravite, možete. Sljedeća stvar je primjer bimer, prema tome možemo da idemo na bimer. Pomenuh vam Tilo Tantaua i on je napravio bimer klasu. Bimer klasa, bimer vam je nemačka reč za projektor. Dakle, projektor, Nemci zovu bimer. To je, ne znam kako su to spakovali od engleske reči bim, svetlosni zrak i bimer, to je to. I po tome je Tilo Tantau svoju klasu nazvao bimer. Šta je bimer? Bimer je još jedna klasa dokumenata za LaTeX. Šta je ta klasa dokumenata? Sjećate se klase koja se zove Minimal. Dakle, to je klasa koja je, od koje smo počeli, koja je imala minimalno formatiranje. Pa ste imali klasu Articles s kojom smo radili. Imate klase za pojedine časopise. Dakle, pojedini časopisi definišu klase za svoje dokumente. Imate klasu koja se zove Book, gde imate još part i chapter kao organizacione jedinice, kao sectione, kao, dakle, otprilike kao što je section, nešto tog tipa, samo viša kategorija je chapter ili part. Part je iznad chaptera. Dakle, još jedna klasa je Beamer. On je popularan za pravljanje prezentacija, ono što vi zovete po Microsoftovom proizvodu PowerPoint, dakle, i rezultat je odmah PDF fajl. Dakle, to je progresivni PDF fajl. Dakle, nema ništa od proprietary formata, dakle, nemate sad neki PPT format, pa sad da li neko može taj PPT da vam prikaže, pa jeste verzija, nije verzija, jeste kompatibilno, nije kompatibilno. U pitanju je običan PDF, to se zove još i progresivni PDF, pokazat ću vam posle neke detalje o tome. Po svemu sudeći, PDF će dugo moći da se čita, možete da reciklirate stare prezentacije do kad hoćete.
Dakle, čini mi se da je PDF potpuno postao standardni format za dokumente što je nekada bio papir. I Beamer klasu, kastomizovanu, imaju svi ozbiljni fakulteti na svetu. Dakle, Berkeley, kad Bora dođe ovde da nešto priča, duše ne dolazi više na fakultet kod nas iz svojih razloga, koje ja podržavam, dakle, oni imaju svoju klasu sa svojim oznakama, svojim stilom. EPFL u Lozani ima svoju klasu i tako dalje. Dakle, kao što rekoh, na nemačkom je projektor Beamer, to je nemački, ko što je moj srpski. Dakle, nije jedino rešenje, ali je ubedljivo najzastupljenije. Dakle, danas praktično ako radite prezentaciju, i ove prezentacije su napravljene u Beameru. Rekoh progresivni PDF, šta to znači? To znači da te PDF ima još neke dodatne stvari, dodatne komode. Na primjer ovo, ja se vratim ovde na prethodni slajd. Kliknem ovde, dakle gledajte gde se nalazi kursor ovde. Ovo je recimo vraćanje, ja mislim, na početak, nije na početak, nego na ne znam ni ja šta, ja to očigledno ne koristim baš mnogo. Ovo isto ima neka svoja značenja, ove neke rotacije, zoom, znate šta znači i tako dalje. Dakle, to su... koju ja inače ne koristim, dakle ovde čak ni ne znači ništa, ova rotacija vjerojatno neće značiti ništa, nadam se neće. Dakle, to su te dodatne komande koje imate. Ono što eventualno ima smisla, to je ovo i ovo. Dakle, to znam da koristim, drugo ne znam. Dakle, to je to. E sad, resursi. Odakle ćete da naučite Beamer? Imate literaturu, lektiru. Školska lektira je user guide koji je 247 strana. Kako izgleda taj user guide? Ja mislim da ga imam otvorenog ovde. Evo ga, Beamer user guide. Dakle, 247 strana, Till Tantau, ja mislim da to on pisao, ne znam ko bi drugi. Dakle, jeste. Dakle, jeste. I ima ih i na ići koji se bave time. Dakle, to je PDF, u LaTeX-u urađen PDF, i sad, gde je kako, šta, vrlo detaljno uputstvo. Dakle, 247 strana prevazilazi samo ovaj Beamer uputstvo, nivo teksta koji može da pokrije ovaj predmet. Onda, postoji nešto što se zove Beamer, example of Beamer class, to ću malo da tretiram još, a ovde, mislim, ne, nije, ovo je BibTeX, on mi više ne treba, i dešec mi više ne trebaju, postoji još jedan tekst od 17 strana koji ja preporučujem, i evo ga ovde, Mercovo uputstvo, e, ovih 17 strana čini mi se da je pristojno uputstvo za vas i to se zove Beamer by Example. Dakle, taj Beamer by Example je nešto od čega sam ja počeo i mislim da je dosta dobro. Dakle, može da vam pomogne da brzo i lako napravite vaše prezentacije. Ja ću otprilike tog nivoa da vam napravim prikaz, dakle, da možete brzo i lako da pravite prezentacije. Kako obično funkcioniše pravljenje prezentacija? Ovo što ću vam ovde ispričati na brzinu, to je osnov. A onda pogledate nečiju prezentaciju koja vam se dopada, dovučete je, dovučete source code, uglavnom je dostupno, a gde je to dostupno? To je dostupno na onim primjerima, ovde, Beamer class examples, i sad, ajde da uzmemo neki napredniji example, recimo ovaj 5, ne znam tačno šta može da bude, to je to, e sad, to izgleda ovako, ovo je verovatno Kopenhagen, jeste, layout, kaže, ok, meni se to ne dopada, meni se ovo recimo baš ne dopada, to vam se recimo dopada, uzmete, iskopirate i onda pogledate kako ubacuje tabelu, kako pravi ove bojene blokove, kako ovo, kako ono. Dakle, sve te stvari možete da vidite u tom primjeru. Naravno, tih primjera ima konačan broj, pogledate tih primjera kojih ima 9, odaberete nešto što vam se dopada i onda to možete da uzmete, da kratite i da koristite kod vas u vašim dokumentima. Tih javno dostupnih i legalnih za korišćenje primjera ima prilično. Ok. Dakle, ajde da pređemo na konkretne stvari, F5. Resursi to znate i sad Beamer, ciljevi. Osnovnu prezentaciju da vidite. Dakle, osnovna prezentacija je frame koji ima neke dimenzije koje su meni čudne. To je neka standardna dimenzija nekakvog slajda. Kakav je to slajd, ja ne znam. 128 mm puta 96 mm. Well, doesn't matter. Dakle, to mi je ova površina ovde koja je uvećena. Dinamika prezentacije. Zašto je to bitno? Zato što ako imate sliku koja je 6 inča puta 6 inča, da znate kako da je preskalirate, da imate neki osjećaj koliko vam je skala faktor da bi to upalo u slajd. Slajd je ovih dimenzija. Onda, dinamika prezentacije, pause on slide, dakle to ću da vam pokažem, liste kako izgledaju, to je tipično, jednačine kako se ubacuju, slike, kako se boje prezentacije, to je dušu dalo za gubljenje vremena, ja se trudim da nikad ne bojim svoje prezentacije, što meni zameraju jer su mi vizuelno, ne znam, nedopadljive, ali nije poenta u tome, poenta u tome da imam sadržaj na toj prezentaciji, a ne da ima šarenih skakutavih smajlija. Onda dve kolone, kako se prave handouts, to je dosta važno, jer taj handouts od vaše prezentacije je dosta zgodno na prezentacijama da podelite ljudima kada vi nešto pričate, da mogu da vas prate na papiru i da hvataju beleške, kako se koriste različite teme i to je to. Dakle, šta Beameru zameraju?
Zameraju mu što nema previše alata za sakrivanje nedostataka sadržaja u prezentaciji. Dakle, imate ljude koji vam naprave prezentaciju koja nema nikakvog sadržaja, a glavno događanje je što vam odjednom iskoči neki Deda Mraz sa plafona ili vam iz zemlje iskoči i poraste jelkica. Dakle, to nekog impresionira. Međutim, nisam došao to da gledam kad idem na prezentaciju i kad vidim puno tih skakutavih ilustracija koje je on uzeo iz template-a za PowerPoint, već mi je sumnjivo koliko tu ima sadržaja u prezentaciji. Dakle, Beamer header. Kako izgleda, ne treba da navodite grafik X, zato što to se podrazumeva. Isto vam ne treba ni color, ni X color. Dakle, to su vam paketi za bojenje i paketi za inkludovanje uključivanje grafike su vam by default u Beamer klasi. Napomena za ove slajdove je da ovo, end frame, će biti označeno sa procenat ispred. Zašto je to tako? To će, zato što postoji, nije to bug zapravo, ne može, lingvistički ne može da se prevede, jer ja moram da imam verbatim environment i u verbatim environmentu ako kažem end frame, a pre toga je bio begin frame, nastane problem. Zbog toga završavamo sa procenat end frame, tako da računajte da taj procent ne postoji. Kad dođemo do toga, ja ću vam to iskomentarisati. I počinjemo sa primjerom za Beamer i ovde je tipičan header. Dakle, prva stvar u tom headeru je document class Beamer. Dakle, nije article, nije minimal, nego je Beamer. Početak, ovo je procenat komentar, može ili ne mora. Možete da birate teme. Teme su default, to je standardno, pa recimo neka je Copenhagen, Gettingen. Imate tih tema koliko god hoćete, možete da vidite kako izgleda koja. Dušu je dalo za gubljenje vremena. Set Beamer covered, spomenuo li vam Wurstworta i Tila Tantauva? Dakle, set Beamer covered. Dakle, kako je zaklonjeno sadržaj koji se ne vidi, ovde se zove transparent, ima nekoliko varijanti. Use color theme default. Postoji, to vam je naročito kod tema važno. Dakle, imate temu i imate color temu. Color tema je, pazite, use color theme, još jedan Wurstwort. Seahorse, rose i tako dalje i tako dalje. Uzmete, gledate koje vam se dopadanju stavite. Dakle, ovo može, ne mora. Prevod na srpski, ja to gotovo nikad ne koristim. Ja u svojim prezentacijama se trudim da teme minimalno koristim, samo ako su mi koautori vole te teme da koriste, pa zapnu to, inače ja to nikad ne koristim. Onda, standardni language pack, use package input encoding sa UTF-8, fontovi ćirilica latinica, use package Serbian Babel i sad kaže use package date time standardno. I title, e sad ovako. Ovde imate ovu zagradi, prezentacija, to vam je running title. Dakle, može da se desi da kod neke od tema imate mali naslov vaše prezentacije na svakom slajdu. Tako da ljudi koji su onako malo dementni pa ne znaju zašto su došli u tu salu da to slušaju, vide koji je naslov prezentacije. A ovo je pravi naslov. Dakle, ovdje imate i taj pomoćni naslov, to nije zapravo pod naslov, nego je mali running naslov koji se stavlja na svaku stranu prezentacije u nekoj od tema. Dakle, to je još jedan item koji se tiče naslova i date neka bude today. I kaže ovako, primjer, naslov, prvi slajd, dorađivat ćemo. Dakle, begin document, standardno, i kako počinje frame. Frame počinje sa begin frame i završava sa end frame. Možete da stavite, ne morate da stavite title page. Ajde da vidimo kako to izgleda. Čekajte sad prvo ja da se snađem, jer to sam predavao poslednji put pre godinu dana. Evo ga, primjer Beamer, ajmo primjer u Beameru. Ovde da li postoji još nešto? Primjer Beep, to mislim da vam ne treba, pam, ubijem to. I evo ga. Dakle, početak može, a ne mora. Ej, evo ga. End frame. Dakle, onaj procenat koji je ovde stajao u vašim prezentacijama je problem u tome što ne mogu na slajdu drugačije da to prikažem, ili ja bar ne znam, pa računite da to ne postoji. I sad ćemo da uzmemo, prvo da prevedemo to. Dakle, uzmem, pritisnem F6. Oj, ne. Dakle, naravno, formatirana mašina i sad će opet da ima 1300 fontova koje nisam koristio ranije. Dobro, valjda malo da poslužim se kafom. U krajnjoj liniji dobra stvar je što prethodnih 5 minuta me niko nije zvao telefonom da rešavamo fakultetska pitanja. Dakle, definitivno mi treba jači laptop. A što ste videli na nekoliko predavanja iz merenja gde je frame rate dropnuo, problem je i u računaru, tako da i tu bi bilo zgodno da imam nešto što ima jači procesor, pogotovo grafički. Ovo je sad najlakši deo držanja predavanja, gde predavanje drži metafont koji pravi fontove.
Ja verujem da kad bi pauzirao sad prezentaciju, onog sekunda kad bi pauzirao bi se završilo pravljenje fontova. Ali to mi je tako po Marfiju. Da, zašto on pravi fontove? Zato što fontovi koji se obično koriste u prezentacijama su fontovi koji su sans serif, dakle nemaju serife. Zašto? Zato što to se valjda nešto lakše čita. Onda se naravno postavlja pitanje čemu serifi služe, kaže lepše izgleda. Dakle, ili lakše se čita ili lepše izgleda, međutim ljudi su navikli da prezentacije izgledaju dok se ovo radi, da mi ja bolje pokažem tu prezentaciju. Nije, ovo je prezentacija moja, a ova prezentacija koja se pokazuje je primer bimer. Da, naravno, čim sam počeo da prevodim, primer bimer prezentacija je nestala, zato što je on sad počeo da pravi novu, i ovo su mu temporary files, dakle ovde je 0 bajta primer bimer, tako da ne možemo ništa da uradimo. Evo ga. Sad je to gotovo, je li tako? Ne, on još uvek radi. Da, naravno. A ovaj ne može da otvori, zato što još nije ni zatvoren file. Ok, ništa. Ok, ajde, sačekamo sad još malo ovako, nešto bi vam se desilo i na času, tako da imate pravi look and feel držanja nastave uživo. Jer bi to isto se desilo, jer isto nov računar, isti bi ovaj računar koristio, dakle... E, gotovo, odlično, fantastično. Ajde vidimo, dakle, has changed, pritisnemo još jednom. Naravno, neće sad od početka, sad će za sekund da završi celu stvar, ja bar mislim. Ja se bar nadam. Evo ga. Nije. Evo, gotovo. Baš. E, gotovo. Ovde vam je tipičan problem da vam javlja neke warninge, da neki karakter, composite letter nije definisano, međutim, to sve manje više izgleda dobro, prema tome nemate šta da se uzbuđujete oko toga. Ajde vidimo sad kako izgleda file, gde mi je ovaj viewer, evo ga primer bimer. Ajmo primer u bimeru. Evo ga, double kliknut, prezentacija. I evo kako izgleda naslov. Dakle, prezentacija, 2. decembar, nisam naveo ime autora. Hoćete da navedete ime autora? Ajde ovako. Šta uradite? Pa evo, gde kaže title, date, znate već sve, kažete... Ops, nije ta zagrada, nego je vitičasta, sad ćemo to da popravimo. Odlično. F6, to će sad brzo da prođe, pošto su fontovi napravljeni. I... Gde se nalazimo? Prezentacija. Brzo će da prođe. Evo ga. Evo ga autor. Hoćete autora da podebljate? Evo sada da podebljamo autora. Ajde, autore, podebljaj se. Ctrl B. Još jedan F6. Dakle, kako se edituje title page, jasno vam je. Dakle, nikakav problem nije. I hoćemo da ovu prezentaciju još malo hjuđnemo. Dakle, da bude još veća. Evo, sad sam ovde ja podebljan, a prezentaciju ćemo sada da povećamo sa huge-a na huge, dakle, sa malog huge-a na velikog huge-a, F6. E, sad, opaš, dobro, ajde, sad znamo tačno šta se radi. Evo, vidite, čim sam promenio font, opet telefon, baš nemam sreće danas sa predavanjem. Dakle, čim sam promenio font, Metafont mora da pravi novi font, to je ovaj veliki huge, i... Što nije loše da vidite nekad. Successfully generated, sad će onda prevedi to čas posla. Evo ga, gotovo. I kao što vidite, prezentacija je sada overly huge-nuta, imate veliki naslov. I sad kažemo, pretpostavimo da ste zadovoljni sa ovom prezentacijom. Važi, super, idemo dalje. Dakle, vraćamo se na prezentaciju o prezentacijama, F5, i to je prvi slajd. Drugi slajd je dinamika običnog teksta. Ovo je dosta važna stvar. Dakle, dinamika običnog teksta, vi kad pričate nešto, možda hoćete da pravite dramske momente. Ja to ne pravim. To jest, bar ne pravim više, nekad sam u početku to još i radio. Zašto to je... Kad imate neki iznenađujući zaključak. I ako imate iznenađujući zaključak, nećete da vide odmah iznenađujući zaključak na vašem slajdu vaši slušalci, nego napravite pauzu. Dakle, kaže ovako. Prvo, frame će da se zove jednostavna dinamika. Mislim da prethodni frame nije imao. Da, prethodni frame nije imao naslov. Naslov frejma, vidjet ćete gde je, to je ovo ovde, dinamika običnog teksta, to je naslov frejma. Naslov frejma ide odmah posla, dakle jednostavna dinamika. I kaže ovako, prvo pauza, dakle ništa se ne događa, pa onda ide prva reč, pa onda pauza, pa druga, pa pauza, pa treća i onda više nema pauze. Ajde vidimo kako to izgleda u praksi. To u praksi izgleda ovako. Evo ga slajd. Dakle, nema samo procenta ovde. Frame koji se zove jednostavna dinamika
I sad ćemo to da prevedemo, zapravo nemam šta da prevodim, to je već prevedeno. I možete da vidite kako to izgleda na vašoj prezentaciji. Evo je prezentacija. Ovako, F5, neka bude puna prezentacija. Pređem na sljedeći slajd i sad pogledajte, jednostavna dinamika. Sjećate se onoga koji se zvao set transparent ili tako nešto? Ne, set, sad ću naći to u tech file-u, to je u preambuli. U preambuli, gde si preambulo? Ajde, sad mi samo fali da se zaglavi računar zato što je nešto krenulo, ja ne znam, neki update ili nešto tako. Ovo je nemrte, nema baš. Dakle, jednostavna dinamika, ok, važi. Čekajte, znam gde ću to da vam pokažem ako se ovaj zaglavio dok se ne odglavi. Dakle, u headeru kaže set beamer covered, dakle transparent. Dakle, to set beamer covered, kad kažete transparent, onda će da vam se u prezentaciji, gde si prezentaciju, vidi transparentno prva, druga, treća. Dakle, najavi se šta je to šta će biti, dakle, ko ima oštro oko može to da vidi. I onda, na prvi klik podeblja se prva, na drugi klik podeblja se druga, na treći klik treća. I to mi je dinamika. Dakle, možete da naglašavate kad šta hoćete. To je to. E sad, ima još jedna stvar, to ću da vam pokažem sada, ako mi je oživeo LaTeX, jeste, oživeo je. Dakle, slaba je mašina, to sam već rekao, i onda ako se zaglavi nešto, neki program treba mu vreme da, da se odglavi. Dakle, transparent. Neću da stavim transparent, nego ću da stavim invisible. I onda ću ovde da stavim procenat. Uradim 1F6. Ako nisam pogrešio, napravio neki typo u invisible, to će da prođe. Ajde se vratimo. Evo, već je prošlo. Dakle, F5. Jednostavna dinamika. Šta imate? Ništa. Prva, druga, treća. Vraćate se nazad. Dakle, nema najave, nije više transparentno, ne vidi se šta sledi. Kako to zapravo izgleda? Čekajte da ja vratim u LaTeX-u, u prezentaciju TechMaker-u na transparent, evo ga 1F6. I sad kada se vratim, ovu prezentaciju ću da vam pokažem ponovo, dakle, hop. Ne, ovdje se već vidi ono što sam hteo. F5. Dakle, kako izgleda na prezentaciji? Izgleda ovako, ovako, ovako. Kako to realno izgleda kad raspakujete? Izgleda na sljedeći način. Složena dinamika. Vi zapravo, kad imate dinamiku, imate taj slajd koji vama izgleda kao jedan, to su tri slajda ili četiri. Dakle, prvi slajd je ovaj gde su prva, druga, treća skoro nevidljivi. Drugi slajd, prva se vidi. Prva, druga se vidi, treći slajd, prva, druga, treća se vidi, dakle četvrti slajd. Vi zapravo od jednog frejma koji ste imali u TechMakeru, dakle taj frejm je ovde, dobili ste četiri frejma da biste ilustrovali dinamiku. Kako to izgleda? Kad pritisnem ovde F5, to se vidi. Dakle, ovo mi je prvi frejm, drugi, treći, četvrti. I vi zapravo ste menjali slajd, a kod vas se to vidi kao crtani film, vidi se kao neka kontinualna dinamika. Ok. Složena dinamika je malo složenija i evo je ovde i vidite šta je. Složena dinamika, dakle to je baš onako tiltantao doprinos, kaže on slide. Dakle, vi frame koji se zove složena dinamika imate iz više slajdova. Prvi slajd na njemu će da se pojavi, zapravo ne na prvom, na drugom slajdu pa do kraja će da bude prva. Samo na trećem će da bude druga. Samo na drugom slajdu će da bude prva kratko, ali će ono poslije da nestane, a ovdje će da ostane do kraja, i onda će treća, da bude treći item, treća stavka, će da bude od četvrtog slajda nadalje. Taj četvrti je verovatno posljednji, dakle na njemu će da bude. Hajde da vidimo kako to izgleda kad se prevede. To kad se prevede, izgleda na sljedeći način. Hop, ovo je već prevedeno, da ja samo uđem u prezentaciju složene dinamike. Evo složena dinamika. Prva, ok. Dakle, to je od drugog slajda. Dakle, prvi slajd je ovaj. Dakle, oni ne broje kao Richard Stallman od nule, kao C od nule, nego broje od 1. Dakle, na slajdu 1 nema ništa. Od drugog slajda pa nadalje je ova prva, a ova će da bude kratko samo na drugom, od drugog do drugog slajda. Onda, od trećeg slajda pa valjda nadalje ide druga. Ili samo na trećem, ne znam tačno. Onda, jeste samo na trećem, se pojavljuje treća na četvrtom slajdu. I to je to. Dakle, vidite kako imate dinamiku koja funkcioniše na ovaj način. Dakle, vi specificirate na kom slajdu će to da bude. Kako je to realizovano?
čekajte sam da izađem iz ovog moda, realizovano je, složena dinamika se raspala na jedan slajd, na drugi slajd, na treći slajd, na četvrti slajd i to je to. Dakle, na taj način ste dobili vizualni efekat kao crtani film da ste pravili neke animacije. Eto, to je to. Ništa posebno, lako se pravi, eto. Itemized list. To je lista sa itemima. Znate već šta je. To isto može da bude i u prezentacijama i u Beameru. I u Beamer klasi je to definisano. Međutim, taj itemized list može da se pojavljuje od slajda do slajda kako vama padne na pamet. Dakle, prva stavka je od drugog pa nadalje, od trećeg pa nadalje druga, četvrta pa nadalje treća i još jedna prva stavka se pojavljuje od drugog pa nadalje. Dobro, važno. Ok, kako će to da izgleda? Zašto bi pravio takvu dinamiku, ne znam, ali da li može? Može. Evo ga. Nabrajanje. Prva stavka. Ovaj simbol za itemizaciju, to vam je pitanje teme. Dakle, ovo je default tema i simbol za itemized je ovaj truglić plave boje. Naravno, tu nemojte sada da otvarate tu temu, ali ja hoću crveni kružić, ali ja hoću zelenu zvezdicu ili šta god vam padne na pamet, sve to može da se podešava, ja to naravno smatram za potpuno gubljenje vremena, ali tu su vam one teme i možete da se bavite time. Onda, druga stavka, treća stavka i to je to. Hop, hop, hop. Evo ga, dakle, dinamika u nabrajanoj listi, da li može nabrajana lista? Da može, nikakav problem. Inače, itemized list može da se navede i bez ovih u uglasnim zagradama navedenih animacionih detalja, dakle, možete njih da sklonite i ako njih sklonite, to će da nestane. Dakle, ajde sada da uradimo to. Pošto ovo je ovako, onako će posle predavanja da se baci fail, mogu da vam pokažem. Dakle, F6. To je ono kako bih ja to uradio u praksi. Dakle, apsolutno ja sa tim hajdom i unhajdom više mi pravi problema u prezentaciji nego što mislim da mi nečemu koristi. Dakle, hajd, unhajd, pa onda posle toga, čekajte polako, nabrajanje, ne, ovo je hajd, unhajd, polako. Nabrajanje, evo ga. Dakle, svi oni slajdovi koji su bili, sad su u jednom slajdu, prva tačka, druga stavka, treća stavka i još jedna prva stavka i to je to. Dakle, to je to. Ok, da ste me pitali da li postoji reč stavka u prezentaciji, ja bih rekao da nema, bio sam potpuno ubeđen u to, sad sam je pročitao. Dakle, to je to. Ctrl-Z, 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 F6, vratite nazad i dobit ćete opet stavke koje će da se raspakuju u više slajdova. Sad bi to trebalo kad prođe da... Evo ga. Nabrajanje. Prosto. I sad jednom vidite koliko nabrajanje ima više slajdova nego što je bilo ranije, zato što je napravljena dinamika. Dakle, dinamika vam je isto kao animacija, kao da pravite crtani film. Ok, dakle, to je nabrajanje. Hide and hide. Ajde da vidimo šta nam rade hide and hide. I tu ja mislim da bi negde bilo vreme da stanemo sa ovim predavanjem. Dakle, hide and hide. Ista priča. Dakle, item. Ovo je od drugog do drugog slajda, od trećeg do trećeg, od četvrtog do četvrtog. Dakle, nikakve razlike nema. Novi element koji vam je Beamer klasa dala je u ovim uglasnim zagradama da definišete kada se koja stavka pojavljuje. Kod itemized liste samo kažete uglasnim zagradama, ako ne koristite itemized listu, samo kažete on slide i onda kažete uglasnoj zagradi kada se nalazi koji tekst. Dakle, ništa posebno. Dakle, hide and hide, sledeća tema, i ajde da vidimo kad se to prevede, a prevedeno je već, kako to izgleda. Hide and hide, prva stavka, druga stavka, treća stavka. Veoma jednostavno, nikakav problem ne postoji za to. Ok. I tu bi otprilike bilo vreme da stanem, ali hajde da vidim sad šta je, e da, ajde kad sam već tu, nešto da uradim, to neka bude ovo za lenje, ajde da uradimo još jednu stvar, da ne budemo lenji. Dakle, hajde and hajde smo završili za lenje, F5, 1, 2, 3, dakle ok, to je ono normalno, dakle, 1, 2, 3, kaže, logično je da kad idete nekom prezentacijom, prvo počinjete sa prvom stavkom, onda pređete na drugu pa na treću. Da ne biste pisali brojeve, kad je šta na kom slajdu, i da biste mogli lako da menjate, tu postoje automatizacija. A ta automatizacija kaže, ajte me, pogledajte numeraciju, plus, to znači od sledećeg slajda, a ako nema, dakle, prethodnog slajda, to je na prvom slajdu, dakle, jedan, odmah se pojavi, do kraja, pa onda do kraja, i tako dalje, i tako dalje. Dakle, ovo vam je automatizacija numeracije, ovaj plus vam je od sledećeg slajda, a
ovaj minus, odnosno ova crtica je odatle pa nadalje. Da li postoji neka oznaka do kada? Verovatno postoji, ali to ne znam, nisam koristio. Ja čak ovo sam eventualno koristio, ali ni to nisam mnogo često koristio. Sljedeća stvar su numerisane jednačine. Ajde, pošto to i ovako inako ne služi ničemu, dakle, ništa novo nemam da vam kažem. Dakle, numerisana lista. Prvi, drugi, treći. Naravno, sad nemojte me pitati, a zašto su brojevi plave boje i zašto su brojevi nisu u boldu? Zato što je tako definisan default environment, odnosno ono što se zove tema, za default tema za Beamer klasu je takva. Nećete to, pa uzmite neku drugu klasu, na primjer Copenhagen ili nešto, pa će to da vam se ukrasti nekim drugim simbolima. Ako vam se to ne dopada, potrošite ceo dan i naći ćete nekakvu boju slova koja je u toj klasi koja vam odgovara. A možete i svoju klasu da definišete, niko vam neće to braniti. Dakle, numerisana lista poenta potpuno na isti način se definiše i dinamika na njoj kao i na itemize listi. Nikakve razlike nema, sve je isto, samo je primenjeno na još jednu klasu. Verovatno ista stvar može i na description da se primeni, nisam probao. Progresivno boldovanje je još jedna fora, pa dobro. Ajde kažemo do matematike, na matematici ćemo da stanemo. Već ste propisno ugušeni, jer sam se izgubio sa vremenom kako su me zvali telefonom dva puta da rešavam fakultetske administracije. Progresivno boldovanje, prvi, drugi, treći. Ovo recimo zanimljiva stvar. To može da bude ono tipa, sad ti pričam ovo, pa se to bolduje. Da znate otprilike šta je bilo pre i šta je bilo posle i šta se priča sada za nepažljive studente. I kako izgleda to progresivno boldovanje? Pa isto kada definišete boldovanje, tekst BF vam je u duhu tiltanta u klase Beamer prošireno sa pojmom na kom slajdu se bolduje. Dakle, ovde se bolduje od drugog pa nadalje. Ja mogu da kažem da je to od drugog do drugog, od trećeg do trećeg i od četvrtog do četvrtog. I ako to prevedem, sada ću imati samo jedan od ovih itema koji je boldovan i to je item o kome se priča. Kako to izgleda kada se prevede u progresivno boldovanje? Nemamo se ovde F5. Prvi, sad vam pričam o prvom, sad vam pričam o drugom, sad vam pričam o trećem. Vratim se na početak, sad ne pričam ništa. Dakle, ovo je, kako to izgleda kad se raspakuje, kao jedan slajd, drugi slajd, treći slajd, četvrti slajd. Dakle, imate četiri slajda i to je vaša dinamika, vaš crtani film koji vi pravite. I to bi bilo to za tu nedelju za koju sam zakasnio, dakle sada smo otprilike ravni, još dva časa treba da vam snimim. Šta je sledeće? Pitagorina teorema, matematika, a pa dosta dobro idemo. Dakle, mi se polako pripremamo za kolokvijum, a ovi naši pripremaju zatvaranje, tako da ne znam šta će da bude, bit ćete blagovremeno obavešteni, sigurno nećemo da uradimo ništa na vašu štetu. Izvinjavam se zbog telefonskih poziva, naravno vi znate da bih ja bio najsrećniji da ih nije bilo, ali šta da radimo, život je takav, zaustavljamo snimanje. Bye.